Moja dosta se večeras malo družimo su... Jeste, u dobroj muzici. Jeste, sinoć sam bila kod mog prijatelja, velikog umetnika Saleta Sedlera, eto večeras sam ovde u areni. Volim dobru muziku. Da, da li hvali ovakvi dokaze? Pa fali, ali hvala Bogu ima ih, tako da za svači ukus po nešto, tako da eto su. Radim se koncert. Šta očekujete večeras u koncert? Dobar provod, dobru muziku i dobar provod. Imao sam prilike u Las Vegasu da slušam kad je bio koncert Elton Johna, pri čelu su bili gosti. Eto sada prvi put slušam one cello, one cello, samo cello. A šta najviše volite kod Cetovi? Šta je ono što vam najviše sviđa da slušate kod njega? Koja je posebna kompozicija volite? Znaš kako, jedan od mojih omiljenih, da kažem, umetnika i muzičara je Michael Jackson. Ono, to mi je muzika, mislim, muzičar za sva vremena. I ovaj, tako da volim izvođenje Michaelove pesme s muškim. Da, obožavam to da slušam. Da li imaš posljedno nekada nekom kompozicijom da te raspoče? Mene nije lako raslakati, ja sam uvijek nasmejena, ali vidjet ćemo, možda se i to desi.